Ja mislim da postoji muško-žensko prijateljstvo, jer ja imam svog prijatelja Frana, s kojim sam bila prošla godina jako dobra prijateljica, ali nismo bili zaljubljeni, nego samo tako. Imali smo uvijek neke iste teme i volili smo se družiti. Da, ali mislim da toga prijateljstva, postoje, ali inače odrasli u svakom filmu toga baš nema, ali mislim da ovako može postojati muško-ženska prijateljstva. Ja bih rekao da ne postoji, zato jer se uvijek jedna osoba u tom prijateljstvu zaljubi u drugu. A ja mislim da postoji, zašto ne? Ja imam jednog super frenda, ali stvarno je genijalan. I zove se Tomislav i mi smo si, kliknuli smo si, baš smo si dobri frendovi, ništa više. To smo i ja i on shvatili. Pa postoje, naravno da postoje, to je stereotip da ne postoje. Naravno da da, pitajte sve moje prijateljice s plesa, reći će vam da da. Ako su baš najbolji frendovi, to znači da se preći u ljubav. S tim da kod mene, ne. Imam jednog prijatelja, s njim sam prijateljica od malena i nismo zaljubljeni, to je jednostavno muško-žensko prijateljstvo.